Danas spremamo domaću nutelu i domaći hleb. Savršena kombinacija. Lično nisam veliki ljubitelj kupovne nutele, ali ova domaća pravo je čudo ukusa. Od svega nekoliko sastojaka dobijate zdraviju, kremastiju poslasticu kojoj je teško odoleti. A o domaćem hlebu ne moram mnogo ni da govorim. Miris, korica, mekoća. Nema lepšeg. Zajedno čine savršen spoj, ali upozoravam vas, bit će vam potrebna jaka volja da ne pojedete baš sve odjednom. Za pripremu nutele bit će vam potrebno 300 g kraljevskih urmi, 200 g lešnika, 2 kašike organskog kakaa i 100 ml biljnog mleka. Za domaći hleb potrebno je 500 g brašna, 350 ml mlake vode, suvi kvasac i so. Danas pravimo dve fantastične namirnice, veoma ukusne i možemo reći zdrave. Domaću nutelu i domaći hleb. Najprej za domaću nutelu potrebne su vam samo urme, lešnik, kakao i malo sojinog ili ovsenog bademovog mleka, kokosovog koje budete našli u prodavnici. Potrebno je najpre urme preko noći potopiti u vodi, znači da prenoće, izvadite košpice i ako imate živaca, oljuštite svaku, ako ne, ja baš nisam svaku, ali evo, nešto sam oljuštila, nešto nisam. I sve te sastojke ćemo jednostavno da sjedinimo u blenderu ili u ovom slučaju imam secku. Znači 200 g, najprije ćemo da sitno iseckamo 200 g lešnika, onako da se bukvalno dobijemo lešnikovu pastu. I najprije ćemo njega da izblendamo, dodajemo urme, kakao, malo mleka, i to je cela filozofija. Još malo. Da lešnik pustite svoje, da kažemo, masti. I dodajemo urme. Recept je sa mnom podijelio moj drug Vlada, koji je naravno ovo pravio više puta, samo sa kokosovim mlekom, on voli kokos. Ja sam probala taj njegov sa kokosom, naravno da mi se nije svidao jer ne volim kokos, ali je nutela zaista fantastična, svi ostali su potvrdili i divna je tekstura najpre, bez trunke dodatog šećera. I zaista ljudi koji vole slatkiše, a ne bi smeli da ih jedu, mislim da će ovo biti odlična priča. Sad ćemo znači sjediniti lešnik i urme. S vremena na vreme možete malo promešati, čisto da se sve lepo sjedini. U ovom procesu dodajemo znači i malo mleka i 2 velike kašike organskog kakaa. Ukoliko želite intenzivniji ukus, možete dodati naravno i više kakaa. Evo, ajde, 2,5. Možete ovako malo s vremena na vreme, ako imate ovako mali blender, odnosno secko, potrebno je malo da ga promešam s vremena na vreme i samo nastavimo.
Možda bih još malo dodala mleka. I malo kakao. Ovo je zaista, da kažem, proizvoljno. Znači mleko i kakao vidjet ćete koliko treba po osjećaju. I nastavljamo još malo da mutimo. Ovo može reći da je malo i crunchy Nutella. Ćemo i probati. Ljudi, fantazija. Jednom rečju fantazija. Stavit ćemo u staklenu neku činiju manju koju imate i tu ide malo u frižider da se stegne. I onda uživanje. Evo vidite kakva je to tekstura. Taman da se namaže na lebac koji ćemo ispeći uskoro. Najlakše je definitivno ovom špatulicom silikonskom, jer sve pokupimo. Ali dobro. Neko će potrljati i ovaj blender. To je to. I bukvalno bilo je potrebno, pa ne znam, pogledat ću na videu, ali mislim da nije bilo potrebno više od 6-7 minuta. Naravno, ne računajući urme koje su se potapale, da tako kažem, tokom noći. 6-7 minuta za odličnu namirnicu. Ukoliko baš morate da jedete slatkiše, a malo je u stvari oni koji ne moraju. Ja nisam jedna od njih. Ali eto. Odlično. Ovo ćemo naravno pojesti. Preklopit ćemo ovo i ide malo u frižider, eto malo da se stegne i to je to. A mi prelazimo na pečenje hleba. Hvala Vladi na sjajnom receptu. Nakon što smo napravili nutelicu i ona se malo steže u frižideru, prelazimo i na pravljenje, mešanje hleba, kako god hoćete. Nikakva to filozofija nije, mislim da su poslednjih godina svi napravili neku veliku filozofiju od toga kako napraviti hleb. U suštini, hleb treba da sadrži 4 sastojka. Brašno, voda, kvasac i malo soli, ništa više. Evo, ja sam bila znatiželjna, pošto sam kupila naravno juče neki hleb u radnji, pa ću vam samo delić stvari pročitati šta sve ide u, recimo, neki integralni hleb. Znači, hleb produžene svežine. Pored, naravno, brašna, ovsene pahuljice, bubreno pšenično brašno, zatim ječmeni slad, prženo pšenično sladno brašno, pšenični gluten, voda, emulgatori, biljno ulje, palmino ulje, margarin, limunska kiselina, regulatori kiselosti i mnogo, mnogo drugih sastojaka kojima nije mesto realno u hlebu. Brašno, voda, kvasac, so, ništa više. Naravno da je internet prepun sad tih nekih recepata, nikakva to filozofija nije. Ja sam konkretno ovo pronašla kod jedne divne gospođe koja ima profil pod nazivom Savršeni dom, čini mi se, proverit ću. Ovdje je 10 grama, nije potrebno ceo suvi kvasac staviti, ali recimo pola suvog kvasca. Razmutimo malo u vodi. Dodajemo polako, postepeno brašno
Onda ćemo ostaviti da odstoji tako 20 minuta, pa tek onda dodajemo so, premesimo i ostavimo da testo nadođe, da se udupla. I to je sva filozofija, da tako kažem. Ipak moram barjaču. Naravno, vreme je takvo da nemamo svi vremena da svaki dan baš pečemo hleb. To bi bilo sjajno, ali nije svako u mogućnosti, a počev od mene. Nekad budem redovnija pa za svoju porodicu napravim hleb. Imate jedan sjajan recept kod mene, integralni hleb koji se ne mesi uopšte, nego se zamesi uveče, prenoći u frižideru i ujutru ga samo ispečete. Tako da, evo, to je to. Sad ćemo samo skinuti ovo i ostaviti, znači ovako, umešan hleb nekih 20 minuta da odstoji, a onda ga posoliti, dobro izmesiti i ostavljamo ga da naraste. Znači sad pauziramo nekih 20 minuta. I evo nakon 20 minuta, samo još jedan sastojak, onaj četvrti, to je sol. Stavimo ovako prstohvat soli. Premesimo. I to je to. Možemo ovako malo sa vlažnim rukama. I ostavit ćemo, znači, posle ovog, da kažem, postupka, da odstoji sat vremena. I stavljamo ga u pleh i pečemo. Znači, nikakva preterana filozofija. Ovako da se samo so ravnomerno rasporedi na sve strane. Ono je malo hleb sa više vode. I to je to. Ispreklapamo ga više puta. To je to. Poklopimo i odstoji sat vremena. I evo, istekao je sat vremena koliko je hleb narastao. Evo, sad ćete vidjeti kako izgleda. Lijepo. I sad ćemo samo da stavimo prvo brašno na radnu površinu i sve ovo lepo stavimo na to brašno. Testo je malo, da kažem, ređe, prosto niste možda navikli da radite sa njim, ali hleb je fantastičan. Malo ćemo samo, znači, da ga premesimo. I da ga oblikujemo. Pošto ga pečemo u ovom plehu, baš za hleb namenjen,
otprilike taj neki oblik da ima. Tako. I samo ga prebacimo. To je to. I ovako malo kad ostavimo pre pečenja, nekad stoji još 20 minuta, taman dok se rerna ugreva, još malo da nadođe i ubacujemo u rernu. I evo, hleb je u plehu odstojao nekih 20 minuta, spreman je za pečenje. Sad ćemo ga samo malo ovako zarezati. I stavljamo u rernu koju smo zagrijali na 200 do 220 stepeni, znači malo jača temperatura, a da bi se stvorila ta lepa korica odozgo, recimo ovako neku šerpicu sa vodom stavit ćemo ispod rešetke na kojoj ćemo peći hleb i ona će oslobađati vlagu koja će u stvari stvoriti tu lepu koricu. Znači pečemo 20 minuta, ali svakako to je sve individualno, morate, da kažemo, pratiti proces pečenja. Ide u rernu. I evo, hleb je gotov, ostavila sam ga malo naravno da se prohladi kako bi mogli da ga isečemo. Evo ovako izgleda. Pekao se tačno 20 minuta na 200, prvo 230 stepeni je bila rerna zagrejana, posle sam smanjila na 200. Ćemo da ga isečemo i da namažemo nutelom kao što smo i rekli na početku. Ovo je fantazija. Čekaj, ovako ćemo okrenuti da vidite kako izgleda. Topao još uvek. Odlično. I probat ćemo sada i nutelu, mada smo naravno probali i pre ovoga. Evo. Natopao hleb, malo će se i ona istopiti. Divno je kremasta. Ukus morate to naravno probati. Ne može ni jedna slika, niti reči da to dočaraju. Tako da mogu samo da vam kažem, uživajte i prijatno. Sada nutelu možete jesti bez griže savesti, ipak nemojte preterivati, sve lepše kada je u meri. A što se domaćeg hleba tiče, za mene je on sam po sebi najbolja poslastica. Ništa ne može da zameni miris i ukus svežeg pečenog domaćeg hleba. Hvala što ste i danas bili sa nama. Vidimo se u sljedećem receptu. Subscribeujte se na naš kanal, kliknite na zvonce, šerujte ovaj video ukoliko vam se je dopao i obavezno ostavite komentar ili sugestiju.